Dobar dan prijatelji, dobrodošli na moj kanal. Danas ću napraviti mladi kupus, skuvaću sa piletinom. Pa evo da krenemo sa pripremom. Prvo ću sipati ulja. Sipala sam ulje, ulje se zagrejalo i dodaću jednu glavicu crnog luka. Dodati 10 garete i to ću sada malo da se kružim na jednu laganu vatru. U luka i šegarepu ću dodati jedan struk seckanog crnog luka, mladog. Znači jedan struk mladog crnog luka. Zmešat ću to. I dodat ću 3 lista lovora. To ću malo još da opržim, pa ću onda dodati i kupus. Dodat ću i jednu svežu papriku, seckanu na kockice. Suvog začina, jednu kašicu, pa ću dosoliti malo soli i bibera. Povrće se proprživo i dodat ću asinovog paradajza. Vi ako imate domaći, još bolje. Znači 500 ml. I malo začinske paprike. I sada ću dodavati kupus. Kupus ne mora biti nešto mnogo sitno i seckan. Znači stavit ću da se i kupus prži zajedno sa ovim povrćem. Imam jednu glavicu, ovako srednje veličine seckan kupus. Ovdje imam piletinu, belo meso, batak, a imam i slaninu domaću. Slanina mu stvarno daje jedan prelep ukus. E sad vi ako ne volite, ako vaši ukućani vole, ne želite, vi ne morate. Ja ću staviti i slaninu malo i mesa. To ću sada samo ovako da podignem. Sipat ću oko pola litra vode. Poklopit ću kupus i ostavit ću na tenane da se krčka. Evo, dragi prijatelji, kupus se skuvao. Dodat ću malo i peršunovog lista. Prelepo miriše. Znači sad vremena otprilike mu je trebalo da se kuva. Ja vam toplo preporučujem da skuvate na ovakav način kupus, jer je stvarno ukusan. Ja nisam stavljala zapršku. Ja u kupus i ne volim toliko zapršku, jer on je ovako sam po sebi prelep. Nadam se da će da vam se svidi. Probajte na ovaj način. I dosta povrća. I eto jedna
varijanta mladog kupusa kako možete da skuvate. To je moj način kuvanja kupusa. Nadam se da će da vam se svidi. Želim vam svako dobro i prijatan dan. Do sledećeg videa. Pozdrav!